možemo, ali moramo da se držimo zajedno. Mi gubitnici treba da se držimo zajedno, jel da? Gubitnici! Ovog leta. Ovo će biti najbolje leto ikad. Od tvoraca filmova Coco. Vozit ćemo svim putevima. U mojoj glavi. Obići ćemo ceo svet zajedno. Priča o igračkama. Biće fenomenalno. Ali ima jedna sitnica. Čekaj! Jesi video? Niko ne sme da sazna. Please don't take my sunshine away. Luka. Šta ste rekli, klinci? Odakle ste? Uskoro u bioskopima.